Armada vanzemaljaca napala je našu planetu u talasima, do sada neviđenom žestinom. Da bi se izborili sa novom pretnjom, moćni rendžeri moraju da ovladaju legendarnim sposobnostima kako bi postali super mega sila. Požurimo, društvo. Moramo da uništimo ovo čudovište pre nego što ono uništi grad. Vreme za transformaciju! Mistični zmaj, aktiviraj se! Zaboravi na običnu borbu, ovo će biti zmajevska borba! Zmajev udar! Ponovo! Da, to su bila dvojica, ali ima ih još puno. Ovo je moj posao. Delta trkaču, kombinuj se! Društvo, neka svaki udar bude pogodan. Ima ih još! Hajde, ne odustajte! Levo! Potrebna nam je snaga delta trkača! Delta trkaču, kombinuj! Rangeri, ovo je super mega pobeda! Rangeri, veoma sam ponosan na vas. Do sada ste dobili mnoge borbe, ali će one biti sve teže i teže. Da, primetili smo. Da, ali samo ih odbijamo. To nije dovoljno. Moramo da ih porazimo. Zato vam treba nov saveznik koji će vam dati dodatnu snagu. Šaljem vas na misiju. Stvarno? Stvarno, gde idemo? Na mesto koje se zove Animarija. Animarija? To je plutajuće ostrvo u obliku kornjače, koje leži skriveno ispod gustog sloja oblaka. Treba će vam nebeski brod. Nebeski brod? Strava. Cool, ja sam za avanturu. A šta je na ostrvu, Gosei? Divlji lav. Da, čuo sam za to. Animarija je davno bila deo zemlje, ali se izdigla uz pomoć specijalnih moći kako bi stvorila utočište za divlje zordove. Lav je bio saveznik rendžera divlje sile. Taj lav je ogroman. Da, budite veoma oprezni. Hoćemo. Troj! Gia! Emma! Noa! Jake! Glavni savez. Držite oči otvorene. Tražimo ostrvo. Sjetite se šta je Gosei rekao, da je skriveno iza oblaka i da neće biti lako da ga nađemo. Morat ćemo da pretražimo celu zemlju. Naravno da će biti lakše pretraživati bez kaciga. Zemlja izgleda tako lepo odavde. Šta to radiš? Tražim. Daj, ozbilji se. Gde je to ostrvo? Kružimo oko zemlje već 3. put. 2,5 puta, da budemo precizniji. Završit ćemo 3. krug za 3000 km. Sigurno je tu negde. Čekajte! Mislim da smo prošli pored istog oblaka kao prošli put. To je nemoguće. Oblak ne može da zadrži oblik toliko dugo. Osim
Hajde da proverimo. Da, to je to. Animarija. Zanimljivo. Moćni rendžeri smišljaju nešto. Znao sam da je pametno što smo im pratili brod. Sigurno postoji nešto vredno na tom ostrvu, tako da ćemo ga mi prvi ukrasti. Pozovite generala Pelusa i sve Xborge odmah. U međuvremenu, brod koji je u toj oblasti neka napadne moćne rendžere. Držite se, društvo, oblaci dolaze. Ostrvo je ponovo nestalo. Gde je? Hajde. Gde li je? Nešto dolazi. Šta je to? To je brod armade. To je napadački brod. Pripremite topove. Padamo! Pucaj! Rendžeri su uništili naš brod, ali će general Pelus uskoro biti tamo i on će završiti sa njima. Društvo, ne brinite, stići ću vas čim brod bude na sigurnom. Važi. Pojavili su se nijotkud. Ej, zanima me da li znaju nešto o crvenom lavu. Pa, bar nećemo na njih misliti neko vreme. Šta? Preživjeli su rušenje? Pa gori su od buba švaba. Ajde da ih sredimo! Kome treba sprej za bube kad imam svoju super mega sablju? Svaka čast, društvo. Pretpostavljam da će ih biti još. Bolje je da se razdvojimo. Da li si osjetio to? Hajde, moramo da nađemo lava pre njih. Ostrvo nije toliko veliko, ali moramo da ga dobro istražimo. Hajde! Obratite pažnju. Lav bi mogao da bude bilo gde. Šta je ovo? I dalje nešto osjećam. Tako čudno. Požuri, Noa. Moramo da nađemo lava. Zašto imam osjećaj da nas neko posmatra? Ne znam za to, ali znam da smo na dobrom putu. Pogledaj. Pogledaj. Smrzi. Previše ih je. Stani! Šta je bilo? Nisam još uvijek siguran. Društvo, da li ste našli lava? Nismo još, ali je neko našao nas. Još Xborga. Sačekat ćemo Jakeov znak, pa da ih razbijemo. Dobra ideja. Legendarni crni ranger mod. Legendarni crni ranger mod. Crni ranger vanzemaljac. Crni ranger. Troj, moramo da im pomognemo. Da, ali sad imamo svojih problema. Pazi! Poslali su pojačanje. Moramo da nađemo lava pre njih. Moćni rendžeri, hvala što ste nas doveli do tajnog ostrva. Na njemu sigurno ima nešto jako moćno i to ćemo mi uzeti. Da, ali budi pažljiv, jer to što si našao može da te ugrize. Kao general nisam izgubio ni jednu bitku za armadu, a tako
tako će biti i ovog puta. Vreme je da prekinemo tvoj pobednički niz. Napad! Ne brzo! Još Rangera! Nedostajali smo ti! U pravom trenutku! Dobar tajming! Odmah se predajte! Nemate nikakve šanse protiv ovolike armije! Još uvijek nisi razumeo ljudski rod. Borit ćemo se sa bilo kojom vojskom, makoliko bila velika. Mi smo čuvari zemlje. Nema predaje! Nikad se ne predajemo! Moramo brzo da sredimo ove tipove. Približavamo se lavljem Zordu, osjećam to. Da, vreme je da čuju našu riku! Ah! Ah! Wow! Izgubio sam oružje! Pero je jači od mača, ali štap nije sigurno! Evo, probajte ovo! Možda je još i ovo bolje! Evo vam! Idemo dalje. Slobodno se branite, ali nećete preživjeti! Hoćeš da se kladiš? Koji deo nikad se ne predajemo nisi razumeo? Ne bih da se ponavljam, ali sredit ću vas! Brzo, na pozicije! Hajde sada da pojačamo snagu. Legendarni Ranger mod! Moć džungle! Promjena kostima vam neće pomoći! U napad! Hajde da ih sredimo jednom zauvek! Hajde da izbacimo ovo đubre! Šta je to? Divlji crveni lav. On zaista postoji. To je crveni lav Zord! Neustrašiv je! I veoma je moćan. Dakle, žele crvenog lava. Znači njega su tražili! Uhvatite ga! Ovo je jedna velika ljuta mačka. Ostanite mirni. Taj lav ih je sve bacio sa ostrva. Sada padaju na zemlju. Ovo je baš bolelo. Odlično, crveni lav je napao i rendžere. Jeste li dobro vas dvoje? Da, dobro smo. Taj lav je strava! Mogu je da nas pojede za ručak. Da, ali ipak nije. Da, upravo si. Ne možemo dozvoliti moćnim rendžerima da prikupe moć crvenog lava. Učinite sve da ih zadržite na zemlji dok mi odemo po njega. Tamaruse, šta se dešava? Ko izdaje naređenje umjesto mene? Vaša visosti. Naša misija je da pokorimo zemlju i da vladamo cijelim univerzumom. Onda će sve biti naše. Ne smemo da dozvolimo da nas jedan bedni lav odvuče od našeg cilja. Vaša visosti. A rekli se, obavesti trupe da je došlo do promjene našeg plana. Da, šefe. Moramo da se dokažemo crvenom lavu. Ne smemo da izneverimo Goseija. Pogledajte! Predajte se, ljudi! Zemlja pripada armadi! Pokret! Hajde da dodamo snagu. Super Megamod! To su oni! Hajde da im pomognemo! Tako je! Super Megamod! Megamod!
Mislila sam da ovi čudaci jure Crvenoglava. A, došlo je do promene plana! Još uvek osjećam njegovo prisustvo. Čuvamo ti leđa! Uvek! Šta? Napustili su Laviju misiju! Izgleda da je tako. Jure civile! Hajde da im pomognemo! E, ovo nećeš preživeti! Lepo! Bravo! Da! O! Po svaku cenu moramo civile da držimo na sigurno. Pazi, sagni se! Čuvaj! Udvostruči snagu! Ha, ovo će poslužiti. Hvala ti. U zaklon! Ha! Ha, ha, ira, ira, ha! Napokon! Hajde da stignemo ekipu! Imamo ih na nišanu! Pali! Hoće samo da nam skrenu pažnju da ne bi došli do Crvenoglava. Da, mislim da si u pravu, no. To je lako! Otarasi ih se i nećemo imati problema! Zvuči kao plan. I dalje mislim da moramo da se dokažemo Crvenom lavu. Ovo će biti naše ili ničije! U čast Crvenoglava, divlja snaga. Legendarni Ranger mod! Moć džungle! Oslobodi duh! Moć džungle! Divlja snaga. A, pocepa ih na komade! Borbena peraja, plave ajkuve! Ha, ha! Ja, ha, ha! Ovo je bilo dobro! Napadajte koliko hoćete! Neću odustati od svoje misije! Dođi i uhvati me! Divlja snaga je sa nama. Mogu da je osjetim. Hajde da usmerimo sve naše moći na ovo. Idemo, Megasilo! Radnici, pokrivajte me! Generale, vaša misija je završena. Mač džungle! Hajmo, društvo! Da završimo ovo u super mega stilu. Super mega konačni udarac! Super mega zvezdana oluja! Pucaj! Ne! Još jedan general je pao u borbi! Levira! Moramo da sredimo te moćne rangere! Zasadomost! Ha, vratili su se po još. Pozvat ćemo nebeski brod. Oslobodi Zordove! Zordovi, komilujte se! Legendarni Megazord! Megazord! Spremna! Hajde da ih sredimo! Super mega top! Sad ću vam pokazati! Zaglavio nam je kontrole! Bez njih ne možemo da kontrolišemo Megazorda. Uživam dok vas gledam kako se mučite! Sada smo kao riba u mreži.
Ne možemo da se pomerimo. Mi smo glineni golubovi. Hajde! Kreni! Sačekaj, osjećam lava Zorda. Pogledajte. Mora da smo zaslužili poverenje crvenog glava. Pomaže nam. Kladim se da si u pravu. I dalje moramo da se oslobodimo tih klešta. Mislim da će nam crveni lav pomoći oko toga. Strava. Crveni lave, spusti se. Crveni Lazor! Troj, pogledaj, upalilo je! Šta? Ne! Ne! Da! On je na našoj strani! Wow! Izgleda da pokušava nešto da nam kaže, ali ne znam šta. Ne znam. Zvuči kao prijateljska Rika. Koji nam je sljedeći potez? Nisam siguran. Izgleda kao da želi da se udružimo. Uradimo to. Crveni lave, udružimo se. Spojeno. To. Ratnici, uništite ih! Izgleda da i oni imaju neke nove moći. Hajde da ih sredimo, crveni lave. Ha, jedan manje! Evo ih, dolaze opet. Snaga, brzina. Ovaj Zord ima sve. Dva manje! Još jedan. Ha! Strava! Ovo nije gotovo! Još jedan. Super mega konačni udarac! Pucaj! Rangeri, to je bila super mega pobeda. Gosej, uspeli su! Odlično. Rangeri su zadobili poverenje crvenog lava. Nisu mogli da nađu boljeg saveznika. Baš! Doviđenja, crveni lave! Nadam se da ćemo se ponovo videti. Da. Hvala ti, crveni lave. Nismo mogli da imamo boljeg saveznika, zar ne? Da, slažem se. Potpuno si u pravu. Da, nadam se da neće doći kod nas na brod. Zašto ne? Morali bi da nađemo ogromnu hranilicu. Što? Baš je simpatično.